Gračanin Erik. Otkad si Erik u udruženju, odnosno u sekciji? Folk pa muzika? Samim, kako je udruženje počelo sa samim radom, znači 2014. na inicijativu moje mame, ja sam se također priključio u folklornu sekciju. Zašto sam našao tamo, vredno, zanimljivo? Pa s obzirom da sam ja igram folklor od svoje 6. godine, a sada imam 17. Znači, folklor je nešto zanimljivo, nešto u što sam ja odrastao i u što pronalazim sebe i svoje roditelje nekako... Kako ti je najzanimljivo u folkloru? Tradicija i same igre. A putovanje? Putovanje, naravno, sa svojim društvom, to je neizostavno. Hvala ti. Hvala vam. Predstavim se. Ja sam Alira Dizdarević. Kako ste i zašto? Ja sam u Ašak Aldrem već 3 godine. U folklor sam krenula zbog ljubavi prema tome. Jako se radujem svakakvim igrama u što se igraju u tvom društvu. Ja sam Selma Mustadanegić. U Ašik Aldrmi sam od samog početka, od samog osnivanja. Pridružila sam se Ašik Aldrmi kad je već moja mama krenula. I u stvari tu je i mene kao i njih privukla ta ljubav i želja za nečim novim da se... Thank you.
Thank you.